očekuju nas onako pripreme kao svake pripreme. Ja ne volim da onako pričamo o nekad ono nikad težim i šta ti ja znam, znači pripreme služe da se spremamo što bolje, pre svega da napravimo našu igru, da neke automatizme ovako ponovimo, da uvedemo neke nove stvari, opet da se nadograđujemo i da se spremimo za ono što nas čeka. Samo to što ste rekli, prvi smo, imamo ovako neku težu opciju da se nešto brani nego da se osvaja. Imat ćemo ozbiljne konkurente, najbiljnije u toj dvučici, ali kažem, na nama je sve spremno da pravimo da odigramo na nivou kako smo bili u prvom delu i da Dragan Igića i Nemanja Stančića, oni su definitivno otišli iz kluba i po znaku pitanja su još Miloš Janković i Darko Stojanović. Oni još ima neku ponovu za inostranstvo, Darko je za viši rang, vidjet ćemo kako će da se završi, nije još ništa definitivno. Dodali smo neke igrače za koje smo mislili da mogu da igraju u mene, da se pojačamo još dodatno, ima par igrača na probi. Da ne govorim sad nešto još o imenima, jer nismo završili papirologiju, ali bit ćete obavešteni u najskorije vreme što tiče i konkretnih imena. Marko Mančić i Ivan Čunić, medijski ekipa standardna, tako da, kažem, radit ćemo ovde, imamo sad odlične uslove zbog ovog veštačkog terena. Utakmice počinju već 8. februara, prva sa Timočaninom, posle 11. je Topličanin i posle ređe utakmice na 3 dana. Ne znam, ja sam odlašao, kažem, ali 6 utakmice je isplanirano u prvom periodu, do tog prvog kola sa Jagodinom u 4. i 5. marta. Nismo nešto baš sad rekli, treba nam tu i tu konkretno svog igrača da bi došao, znači ja volim da imam igrače s kvalitetom, to je ono što nam je falilo u prvom delu, da bi imali veću rotaciju, veću izmenu i trudit ćemo se da povećamo malo i broj, ne samo radi reda, nego eto zato što hoćemo da vidimo kvalitet, da svi imaju zamenu, drugi deo je uvek teži, bit će sigurno kartona i povrede, ne daj Bože, i bolesti, i zbog ono ponovo počelo da uzima svoj danak, što kažu, tako da vidjet ćemo, ali trudimo se da dovedemo kvalitet, to nam je najvažnije, da ne dovodimo radi broja, dobro smo u poziciji što se tiče kluba, zato što